Druženje na skroz drugačiji način. Grčko veče u hotelu Golubački grad u Golubcu. Veče ispunjeno pesmom, igrom, pozitivnom energijom. Pogledajte prilog koji sledi. Evo nas večeras u, mogu da kažem, mom Golubcu, među mojim ljudima. S nama je večeras direktorka hotela Rosica Miladinović. Hotel Golubački grad po koji put pravi grčko veče? Dobroveče gledaocima, meni je drago da je u našem Golubcu sada grčko veče, da nam je došao duh Mediterana, Egejskog mora i da smo mi prijatelji širokog srca svih ljudi, kako Crne Gore, tako i širom Srbije. Ovde je duh Golubca, bit će večeri, igre, pesme, druženja iz cele Srbije, a ovo je 10. jubilarno veče koje beleži najveći broj učesnika i prisutnih gostiju, a to se da zaključiti po interesovanju i velikom bukiranju naših kapaciteta kako u hotelu, tako i u restoranu. Odakle nam sve dolaze gosti večeras? Pa meni je zadovoljstvo pre svega da pozdravim goste sa Lefkade, folklorno društvo. Zatim imamo gosti iz Novog Sada, iz Beograda, iz Leskovca, iz Niša, iz Vranja, iz Požarevca, iz Golubca, znači iz Šapca, celom Srbije, veliko interesovanje, medijski smo odlično propraćeni, kako elektronskim putem, tako i ličnim kontaktima. Pokazali smo se kao dobri organizatori, u što će se medijski i vaša kuća uveriti. Veliko je interesovanje, dobro raspoloženje, pozitivna energija, tu nam je Buzuki, Sirtaki, Srpsko kolo, Vlaško kolo, znači tu smo svi da ulepšamo ovo veče, da ulepšamo naš Golubac i da naš Golubac diše punim plućima zajedno sa prijateljima iz cele Srbije i Evrope. A otkud ta saradnja sa tim kulturno-umetničkim društvima iz Grčke koje ste spomenuli sa vama lično i uopšte otkud oni u Srbiji? Folklorno društvo iz Janine je bratski grad Požarevca i jednom prilikom smo napravili takav kontakt gde smo učestvovali i gledali u njihovim nastupima i ja sam tada poželjela da im budem sponsor i da gosti iz folklorne grupe budu moji gosti i tako smo došli do ideje da jedna mala grupa folklorna sa Lefkade postane naš i porodični i poslovni prijatelj i prijatelj Srbije i to su ljudi koji nas vole i pretenduju da napravimo zbrativnenu saradnju sa Golubcem i Lefkasom na Lefkadi. Zima nam se uveliko, jesen nam je uveliko ušla u koske. Večeras ćemo imati prilike da taj grčki duh, tu toplinu kroz muziku da preselimo u Golubac. Da, baš tako. Golubac će biti večeras vreo, topao, razdragan, širokog osmeha, dobrog raspoloženja. Iz tog razloga vi ćete se sami uveriti da ovo nije jedan marketinški gest, da je ovde dosta pozitivne energije, da ljudi svoje znanje, svoju ljubav prenose širom granica iz svih sredina i da Golubac postaje jedna od značajnih turističkih destinacija kako u Srbiji, tako i širom Evrope, jer je tu naša Golubačka tvrđava, hotel Golubački grad, manastir Tumane i svi ljudi širokog srca koji vole dobro raspoloženje, dobru kuhinju i dobar ambijent. Ja ću da prenesem svoje lično iskustvo i našim gledaocima, da je hotel Golubački grad na čelu sa direktorkom Rosicom odlično mesto koje pravi fantastične proslave, žurke, druženja, gde je puno ljubavi, emocije, topline i svega što je lepo. Baš tako, moje iskustvo iz ranijih, da kažem, menadžerskih funkcija kako u Bambiju, tako i u Simpu sam prenela ovde u Golubac i samim tim i svi moji poslovni partneri, prijatelji, tržište, turističke agencije, ljudi znaju kakav sam organizator i to pokazuje svake večeri i svaka proslava koju hotel organizuje, da je to besprekorno, da je sve na nivou i da ovde ljubav postoji sa emocijom, sa srećom, velikom gostoprimstvom, primljivošću i svesredno svako je ispoštovan, za svakog ima vremena u našim srcima, za naša druženja, tako da to je jedna potvrda dobrog uspeha i rezultata rada. Ajde da zagolicimo malo naše gledalce, šta je to sledeće što hotel Golubački grad priprema? Šta je sledeće? Pa zna se, novogodišnje proslave koje dolaze,
po kome smo mi prepoznatljivi, više od 50% kapaciteta je već prodato, imamo strance iz Evrope, Bugarda i Rumune, imamo dosta interesenata sa naših prostora, tako da očekujemo isto jednu veliku srpsku i evropsku žurku. Ne znam šta biste vi poručili našim gledaocima, ali ja imam samo jednu stvar da im poručim. Ukoliko ne znate gde Dunav ljubi nebo, dođite u Golubac da se uverite da je to tu. Da, baš je ovde gde ljubav počinje, gde se sve rađa, gde Dunav ljubi nebo i gde su osmesi i sreća najprisutniji, jer ljudi bez obzira sa koliko problema došli, uvijek se vraćaju sa velikim osmehom na licu, sa raspoloženjem i nama je velika uspeh da naši gosti dolaze po ko zna koji put. Ovde imamo goste koji već 10 i 15 godina dolaze na sve naše proslave koje hotel organizuje.